Ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Dugo još nisam snimao, jako dugo, pa htio sam opet. Da vidimo što ima novo. Beta mouse. Da vidimo što će to četvrti, aj barem nešto ljenčine. What? Ma zašto šteka? What the fuck? Ne kužim, jel to svima ili samo meni? O, jesu ljudi glupi, aktivirali su King Tower. Ah, Peter. Ok, video neće trajati dugo, možda oko 4 minuta, ali dobro, šta se može. Idemo potražiti neki tournament, jako sam dobar u traženju, nisam siguran da ćemo moći. O, taman. Peter god, sreća je. To, ajde idemo u jedan bet. Ne. Koristi balon. Ne, još gore. I to level 8, what? Oh my. Ne. Glupi skeleton, ne znam udariti. A, stvarno. Pa nemoj me sad. Ne, marš. Ja sam mrtav. Možda da bacim. Marš. Glupa na jedan. Bolje se branim sa ovaj barbarijom nego glupom velike raj. Aha, bijač. Marš, ima glupu velike raj. You fucking bitch. Go and fuck yourself. Not with me, nigga. Pučong, marš. Majku ti poljubimo tu. E sad mi se nećeš, dodao sam već. Njak. To masketilj će radit bolji damage. I sada da vidimo otične. O majke ti prestani. Koje zezancije lik stavlja. Pa nemoj mi sada, sinko moj. To. Bri. Oh my god. Ide napad od 10 eliksira. Ili ne. E, nećeš mi to, sinko, danas. Ako ja kažem ne, to znači ne. A nek mi ode tower baš mrtikav, ili ne. Bum, niko. Ovo ću sad bez veze bacat. Uspjeli bismo ga 3 kraunat, ali lik nije odustao. Nubaro. Ljudi, žao mi, ali moram ići. Vidimo se u idućoj epizodi. Ako Bog da.